Dunđerski pivo vam predstavlja. Sve sam pare spucao na barbut, ajde druže, sa mnom ti u mrak. Tu krava bježala. Ajmo, više, molim vas, ćemo danas igrati. Šta je, Ariljko, a? Šta? Stisla se guzica za jedan burek? Nije, ajde igrati. Dupe, gaće, žvaće, a druže? Malo iščekivanja, nije ni to loše. Pet. Jedan, dva, tri, četiri, pet. E tako. Ostalo mi je još jedan, dva. Jedan, dva, pa da burekom se sladim. A tebi je ostalo? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Devet. Nema devet na kocki. Ne znam ili znaš što ima šest stranica. Šest? Možda ima devet na kocki. Šest i još tri, pa da ne picaš. Ne bi da te ispali iz topa bez trzajica, u guzicu ne bi ti stigao na vrijeme. Ne. Tačno, kao da mi neka snaga, kao Božji prst mi uvijek nametne nešto, razumiješ? Evo sad, krenem ja, razumiješ, ispred zgrade stoje Boro i Mitar komšije i prepiju se nešto. Tuku onaj kruškova što Mitrova žena pravi od divlje kruške i udri, deru se, ovome stalno spada ona vojna bluza, ovaj moj vraća. I ja mislim sad šta je da nije oko biciklana jer je Boro prisvojio biciklanu bez naših potpisa. I sad je oko toga, razumiješ, ne možeš ti staviti bicikl unutra pa svi ljute na njega. Ne. I umjesto to da mu kaže, razumiješ, ne, oni se raspravljaju o NATO. Ja, zamisli ti budala, od ove naše sirotinje, hoće li ući NATO, neće ući. Mislim. Ko da se mi pitamo, ćemo u NATO ili nećemo u NATO, mislim. Još se ovaj narod pita nešto. Iako smo jadni i mali siromašni, još se pitamo nešto. Dragane, ma jeste, nas pitaju baš. Dragane, ajde, Dragane, prekini, prekini kad kažem. A ti, gluposti. Debilko, igraj. Gladam sam, hoću bure da dobijem. Tri! I šta kažeš ti, molim te, Boro je da se uđe izgleda u NATO pak. Ma Boro je izdajnik, ja sam to govorio. On bi njima guzicu prodao svoju. Evo, na svima. E, to ti je tako. Dobio sam trojku, sada plaćam tu picu. A mi je to... Šta kažeš? Trojku sam dobio, znači sva četiri su unutra, znači dođite mi picu. I tačka, evo, sva četiri je unutra. Šta gledamo? Kakav si samo jadan. Što sam jadan? Pričamo ovdje o ključnim stvarima za ovaj jadni mali narod kojem je malo ponosa ostalo, a tebi je samo pizza u glavi. Samo da mu je Đoko američko u glavi da se prelije kečapom i on bi dao guzicu. E, tako je to. Pod jedan pizza vodi poreklo iz Italije. A je li iz Italije? Da nije iz grada Aviono, jel? Ma ajde, nema sigurno da Italije, Aviono. Šta ti njemu objašnjavaš? On je s tatom bio u Budimpešti, šeto se, gledao izloge u Budimpešti, jeo vajkrema, dok smo mi ovdje gaće krvarili u rovu. O, vi ste u rovu gaće krvarili. Tri dana ste bili tamo u rezervitu u kuhinji. Ajde, molim vas. Kuhinji? U kuhinji. Kuhinji? Pa, SISIS. Molim? SISIS. Šta priča? VJ, Vojske Jugoslavije. Tako je, Vojske Jugoslavije. Sve? To su specijalne intendantske snage, VJ, druže moj. Meni da su dali top, ja bi pevo. Video bi di bi se zaustavio. Ja bi samo išao i... Ja sam baš van palim topa. Da, druže moj. Ja sam u kuhinji radio od jutra do sutra. Ja sam 7 gajbica crnog luka oljuštio za jedno veče. Imao sam oči kao u upusu. I onda ga je zdrmala promaja. Što? Mislim, tako ga je skinulo svoj. Krsta ga ukočila promaja. Tako ga je skinulo, onda je došao od njegov sve MC-a, onaj, kako se zove doktor. Između ostalog i promaja. A i od drugih stvari. Teško mi je da pričam o tome u povredama. Znači nisu uspjeli da izvade šrapnel iz glave, a? Ti si bezobrazan. Pa dajte, ti si bezobrazan. Evo sad mi se vraćaju slike. Nemoj, Đoko, molim te. Vraćaju mi se slike. Nemoj da prolaziš opet kroz te. Ponovo sve, kao da gledam ponovo sve. Pa nemoj da te on iznervira. 27. mart 1999. O Bože. O Bože, pakao u okolini Gardinovaca. Pakao Čako. Što bi moja baba rekla? Baterija smeštena, ona pored škole, bila letnja kujna. Ja u letnjoj kujni pripremao sam drugovima mojim i potapao pirinaču vodu za sutlijaš, druže. Bio je redak, jeste, redak je. Šta mi govoriš ti? Jeste, redak je. Nije se imalo. Lažu da sam uzao sebi u džep. Lažu! Lažu. Sjećam se kao danas.
Bombe pucaju odmah pored nas, tu! Na 30-40 kilometra! Ne možda mirno potapaš! Kako potopim ona voda ovako divlja? A onda se sve smirilo. 6:35. 6:35 sutlijaš je bio gotov. Vreo, ja ga razlijem u male porcije. 50 malih porcija na jednom poslužavniku ja sam izneo. Kažem onom, Zlokolici, Zlokolica! Održavaj vatru! Ja odnosim doručak. I ja prelazim preko puta i ulazim u školu. Ulazim u školu, otvaram ona vrata od zale za fiskulturno, a moji drugovi medicinku ubacuju i razbijaju prozore i ubacuju onaj koš i smeju se. Nacrtali bi hipi znak na šlemu. Wow, viču, evo ga Đorđe, Đorđe, bumaj, Đorđe, ja idem sretan. Evo ga, doručak, sutlijaš, ima rumbo kocke od ozgoda se tope da bude slatko. Oni kažu, to, Đorđe, to! I ja prilazim i odjednom... Mrak! Mrak me obuzeo! Ne mogu oči da otvorim! Ne mogu oči da otvorim! Šta je trenete? Mićo sam se izgubio vid! Prašina! Ne mogu da dišem! Alergičan sam! Šta se dešava? Otvorim oči i pogledam! Oko mene! Sve se srušilo! Curi na sve strane! Toliko me je bolelo! Toliko me je bolelo, ljudi! Čekaj, bio pogođen, stvarno. Nemamo, Đoko, o tome, više rat je za nas. Pa rekli smo... Rasuo se, sutlijaš, 50 porcija sutlijaša po meni, pušim se kao govno u snegu. Peče! Jomelo! Pa ček, pa... Jomelo, premaši! Pa smiri se! Jomelo, premaši! Smiri se, moj, smiri se, umiri se! Miri se! Miri se! Dobre, izbrisat će karmin. Izbrisat će. Nemoj da zvoli da to vam budala, da to on uznemiri. Ajde, ajde. Ajde doći, ajde, ajde idem u mišće, ajde hladna je voda tamo u kupatilu, to će ti vratiti. Znaš da ti i onda vratilo kad te polije Zlokolica. Gde si bio 91. Dobre! Ti si našao da pričaš o tome. Kako ti nije sramota? Ajde, Guzicu bi svoju prodao za viski američki dolar, a ne državu. I ti, Čača, ajde, molim. Ma nije uopšte, to ja vam samo činjenice govorim, razumete? Mi tamo moramo da ulazimo, mi se to ne pitamo. I tako će biti lakše ako možemo nešto da prihvatimo. Kako mislite da uđemo u Evropsku uniju ako ne uđemo u NATO? Ne može, ne može, sigurnost je neka pa... Ma San Marino bi nas razvalio sad da dođe sa vojskom. Ma nemojte, molim. Očuju si defetista! Kako San Marino? Ubija bi ja. Pa jesmo ih guzili u igrama bez granica svaki put. I sad bi. Da ti ja kažem, i sad bi. Znači, nema ničega bez toga, bez tog članstva. Verujte mi, čitao sam sigurnost investicija. Da bi bilo uopšte investicija, to vam je neophodno. Nemo ničega. Nemo. Srušili cijelu zemlju, a sad će da je grade za sebe, jel? Ubijali ljudi, sad treba ja njima da budem podguzna mula, jel? Jel to treba? A ti, što sa Čačom i sa cijelom poricom, po pešti se šetalo i dok se ovdje bombe padao... Dosta više, o tome nije bilo tamo lako. Šta? Nije bilo lako, 78 dana u prokletom hotelu Geralti u Budimu, mislite da je bilo lako? Mislite da je bilo lako gledati svoju majku svaki dan za švedskim stolom, onim ogromnim, kad mi sedemo, a ona ni ne okusi. To je vama, mislite da je bilo lako gledati svog oca, onako mali gledam oca, kroz onaj prozorčić u slanoj sobi. On sedi sa skolios od nas, Rida, a ja na balkonu sa onom čeri kolom i gledam prema Srbiji, gledam i mislim šta li je sad tamo, šta... Šut. Još mi jedan, jedanajsti put spomeni Budimpeštu, neću zgovarati za svoje postupke. Švedski sto, slana soba, pa si ti lud! Pa ti ne znaš šta se dešavalo! Ti ne znaš šta se dešavalo! E sad mi je dosta! Majku vam jebe! Dragane, naopako! Pomaži ako Boga znaš!